Visto, ajde. Salma. Visto. To njemu je lako kad je postala. Na, dođi. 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 Zato sam mi rekao da ovdje kod onog nekad neko koji podnosi, neko ono više nego vi. Kako je? Malo šećer. Sam. Jesi izradio slike? Ja legnem na njega, nema šta. Pa kaže, evo, vidio si koliko je bilo, ja za ljudi pita prodat, pa hoću prodat, ali treba ti tako kako konja i Kralj.